nije to ni, ja snimam šta meni treba. Staće na stepenicu. Zato, aj malo levo desno, volim, kako ti nije pravo. Možete tu. Čestitamo. Hvala lepo, hvala vam. Mama, ajde jedan poljubac, tata. Ajmo jedan poljubac. Malo nam je Mija nervozna. Neka, neka. Vreme za spavanje. Da se stop. Ajde, ajde. To to? To je to, hvala vam. E, hoćemo izjavu, Mišel. Pa, hoćemo samo brzo, molim. Ajde, brzo ćemo, da. Može. Evo, ovdje ćemo doći. Može, može, da, čuje se sve, čuje se sve. Naravno. E, jel može? Može. Može. Evo, Mišel, oženjen čovjek. Kakav je osjećaj? Izašao si s jednim statusom i izašao s drugim. Pa ja status oženjen čovjeka već nosim, evo, skoro godinu i pol dana. Mija, tako da, ovo je samo, što se kaže, još jedan uspjeh veći, još jedno krunisanje našeg braka, krištenje našeg deteta, tako da, kao što sam i malo pre rekao, danas sam nekako posebno emotivan, srećan sam, ispunjen, ovo je naš dan i prosto živio sam za ovaj trenutak i volimo se, poštujemo se, cenimo se, tako da, definitivno ovo naš dan danas. Jeste. Što, čekaj, šta će mladenci da radi prve bračne noći? Znaš znaš kako se kaže, broje pare prve bračne noći, ali to je kod vas slučaj ili... Pa prve bračne noći nećemo spavati, veselit ćemo se do zore. Sad nastavno... Hvala. Jeste pozvani, ja se pridružite, da nas malo slikate, pitate po nešto. Ali nemojte i previše, budite i vi veseli, zaigrajte vi sa nama. Mi smo već... neko kolo. Mi smo već veseli, drago nam je zbog vas. Bračna noć će proći onako veselo i muzikalno, kako sam ja inače i navikao zadnjih 15 godina. Polako, ali sigurno tako vodim svoju porodicu, da nam svaki dan bude veseo, svaki dan muzika i prosto pokušavam da nekako svoj život prenesem i na njih. Što se tiče mog posla, da uvek budu vedri, veseli, nasmejani, pa i kad je najteže, ja mislim da muzika nekako i kafana sve leči. Reci, molim te, prvi ples ili će biti prva pesma posvećena supruzi? Kako ste se dogovorili? Biće prvi ples, a u toku večeri sigurno će biti neka pesma koju ću ja da što se kaže, posvetim svojoj supruzi, tako da neće biti jedna, bit će više, zasigurno. Bravo. Čekaj, Snajke, sve krva, je li sve okej okay, ovaj? I to znaš kako da? Ja verujem da jeste, koliko ja znam, da. Ti držiš pod kontrolom, znači, da, stvari, jel da? Ma ne, nema tu šta, ja držim kontrolu, moja majka poštuje i ceni, što se kaže, moju suprugu, a i moja supruga poštuje moju majku, tako da, mislim da je to i normalno. Mislim, ja isto poštujem njene roditelje, očekujem da ona poštuje moje roditelje i do sada stvarno ne mogu da kažem ništa loše, sem da je sve u najboljem redu. Jasno, tako i treba. Suprugu si dugo krio od očiju javnosti, sada mi je jasno jako je lepa. Suprugu nisam krio, nego prosto nisam krio nju, nisam krio ni sebe sa njom, nego prosto nekako ne volim da mešam poslovno i privatno, ali to eto kad ta dođe, što se kaže, na videlo i nema šta da krijemo, mislim. Mi smo tu, evo, berodali smo. Sve, evo vidite i našu čerku koja se zove Mija, neko to zna, neko ne zna, većina vas sigurno zna. Tako da, nema tu više šta da krijemo. Mi smo jedna porodica koja svaki dan je onako vesela i uspešno, mogu reći. Koje su ti bračne savjete, tj. Koje su vam bračne savjete udeljivali ovi koji su već prošli, da kažem? Evo i kuma smo pitali savjeti malo pre. Pa više... Cenite, pogovarajte, molite. Što bi rekao Marinko Rokić, ja sam njega mnogo voleo, ali neki jastuk konjava, koliba ili dvor, nije važno to, samo da smo zajedno, tako
Bravo. Ta pesma će sigurno biti večeras više puta. Mislim da je uspeh kad se dvoje ljudi vole, cene, poštuju. Pa nekad, mislim, svi imamo mi neke i uzbrdice i nizbrdice. Bitno je da smo tu jedno za druge, da čvrsto stojimo na nogama. Ja sam imao u životu i velike uzbrdice i nizbrdice, a sad samo uzbrdice od kako je moja porodica pored mene, tako da... Hvala Bogu. Kad je meni nekad loše, kad sam umoran od posla, oni su tu. Kad vidim njen osmeh, kad dođem kući većinom, ili kad onako spam dubok san pa dobim jedan haikiri noga u glavu, onda sam posebno onako vesel. I koliko god da mi se spava nju kad vidim i kad dođem kući, onako umoran, onaj moj osmeh, onaj moj život, naš život, ja kažem sad moj. Tako da, sve to lepo. Odlično, super. Da se drže ljudi zajedno, da se cene, poštuju, vole. Sve ostalo, ja mislim da zajednička snaga može sve da se uspe tako. Tačno, tačno. I uživajte u ovom vašem lepom danu i hvala, naravno, do kraja života može zajedno. Može super, zdravi. Super, hvala. Hvala. Hvala super. Zima je, znaš šta. Ćao, moj, da ne zadržavamo više. Da pozdravim ovog gospodina. Kako si, brate? Master. Dobar. To je master, to nije gospodin. Znamo se. Znamo se, da. On je iz inostranstva. Gde je Milan? Znaš gde je Milan? Evo, tu je Milan. Milan je na auto, tamo. Idemo onda polako. Da se oženim ja? Brak, to su probrava. Pa neću. Zajedno se sve. Pa da. Ja mislim da je to okej. Okay. Idemo šta. Ne dužimo se sa kamatašima. Ja inače budem. Možete, ne morate, ja dajem... Ali video ne može da je jasno. Ali toliko slatka sad je zamislio. A može i video je slika, ljudi, radite kako vi smatrate, radite taj posao znate. Ne, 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 ne. Znaš kako, ja mislim da po zakonu televizije neće snimiti. Ma ja poštujem više moju režnik zakon, ja kad kažem da može, može. A sad ako mi kaže da neće, ako se plaše, to nikad zna. Ljudi, vidimo se posle u salu, znači posle pet. Vi možete i sad. Pičete, sve okej. Tako je. Hubač. Pa bit će i treća. Wow. Evo trubače. Jeli, na ovu stranu ide se. Te pitam, možete, bilo teško da vratim carnicu, što nadam da to uvijek problem. Zele, trubače! Zele, trubače! Thank you.